Poštovani gledalci, srećan put, gde god da ste, vožnju prilagodite uslovima puta. A imamo i gosta u studiju, kao što vidite, Milovan Đurović, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao. Takođe, hvala. Maneken mister, kako je sve počelo, otkud je opšte interesovanje za manekenstvo? Koliko si visok? 190. Je li to uticalo da izabereš? Ne? Pa baš i ne. Ono, obično ga neko ko ima visinu, obično ga gure u neki sport. Košarku. Pa košarke, odbojke, šta je ono. Ja sam otišao u te borilačke veštine, jer porodica mi je takva, svi su ono, tipa, usredsređeni na karate, bodybuilding, tako da sam, tata me od malena vukao u karate, tako da sam ja počeo karate da se bavim u suštini. A manekenstvo se pojavilo ono kao ljubav neka moja lična. Eto, to je bilo to što se toga tiče. Iako sam malo kasno počeo da se bavim manekenstvom, ali... Dobro, ovako treba da izgleda jedan mister? Pa, tako kažu. Tako kažu, ali eto. Dobro, Tajvan je bio u pitanju, ili tako? Jeste, Tajvan. To je to leko, mislim, gde se to nalazi? To je azijska država, ili tako? Kineska provincija. Tajvan, da. Dobro, daleko. Pripada Kini, kako si došao uopšte tamo, organizovano, je li te država podržala, mislim... Pa država konkretno, sad ne mogu da kažem. Agencija ili mislim kako si... Mi je agencija, da, i lično moja opština, Malićeš, odakle dolazim, gde sam odrastao, oni su me takođe podržali. Ljudi, prijatelji iz mog okruženja i to je to. Dobro, kako si se tamo proveo, kako je bilo? Pa bilo je svetsko takmičenje ili tako? Svetsko takmičenje, da, za izbor najlepšeg muškarca sveta. Kako si bio plasiran? Bio sam na 16. mjestu. Dobro. Od 74 kandidata koje su se pojavilo na izboru. Pa to je lep uspeh. Pa lijepo. Koliko ste bili dana tamo? Kakvi su utisci? 14 dana. Utisci? Pa utisci, šta znam, to ono, ne može se o tome nešto pričati posebno, to treba doživjeti, pa nekako, ne znam, na neki način teško je to ispričati kako je bilo dobro i kako je bilo lijepo. Kako si se pripremao za to takmičenje? Pa pripreme nije bilo... Sportisti se pripremaju, kako se ti pripremaš? Da, pa ja sam pripremio na normalena. Pa dobro, što se tiče ono fizičkog izgleda, to svakako mora da bude ono top izgled. Ne znam ti ni ja da budeš i lijep i negovan. A sad sa druge strane treba biti psihički pripremljen za to. I intelektualno negovan također i, ne znam, načitan i sposoban i da se ponašaš pred ljudima i da govoriš i da paziš šta ćeš reći i kako će ti reakcije biti. Šta su te pitali? Šta ih je zanimalo? Pa konkretno sve u suštini ih je zanimalo, vezano konkretno za mene. Nešto se nisu puno opterećivali oko države, pošto većina njih ni ne zna gde je Srbija. Kad im se spomene Jugoslavija, više su vezani za to. A sad... Srbija kao jedna mala država, jedna od 7 država iz bivše Jugoslavije, malo teško. Malo teže. Znali, da, da, da. I tako da ono, pa bilo je svakvi pitanja, zavisi koga šta je interesovalo. Sad konkretno, ako me pitate za neke pojedinosti, ne mogu baš da se setim. Dobro, bilo je zanimljivo. Da. Dobro, i kad je sve to prošlo, šta se onda dešava? Pa, to je bio... Kada mister prestane da bude, mister dolaze drugi. Pa nije niko meni oduzeo to da ja kažem da prestanem da budem. Meni je to bila jako velika odskočna daska u svetu. Dobro, ali dobili smo mistera sljedeće godine, ili tako? Pa nema posle, nije zvanično ni jedan. A nije, aha, aha, dobro, ti si još uvijek zvanični mister, ili tako? Da, jer zvanično... Odnosno predstavnik naše države. Mislim, to traje godinu dana, ali sad posle toga, posle... Nije bilo takmičenje ili nismo imali predstavnika? Pa ne, Srbija u svojoj istoriji nikada nije imala nacionalno takmičenje za izbor za mistera Srbije. To, nažalost, u Srbiji ne postoji. Dobro, ali posle te... Jedino takmičenje koje postoji je izbor za mistera Srbije, koji se zvanično pravi kao spektakularni događaj neki. Dobro. To je jedino ono što postoji. I očigledno je i samog tog... dešavanja se zaključuje da je u to uloženo jako mnogo truda, verovatno, i novca i financija i sponzora, tako da verovatno se nekome ne isplati da se bavi organizacijom nacionalno takmičenje za izbora za mistera Srbije, nego to obave nekim, da kažem, jednostavnijim putem. Evo, u komšiluku Hrvatska i Bosna i Evropa i svet imaju i svi svake godine imaju svog predstavnika, jedno mi... Pa da, slabije mi, da. Doduše, zadnjih 2-3 godine nije imala ni Makedonija, ni Crna Gora, ali ove godine imaju i oni.
Tako da šta će se dešavati ove godine sa titulom mistera Srbije, stvarno ne znam. Šta je teže, biti maneken ili mister? Ili je to isto? Pa nije isto. Biti maneken je ono, ok, biti predstavljati na revijama, neki brand ili nekog dizajnera ili na kraju krajeva samog sebe na toj slici ili na tom snimku. A biti mister neke države opet predstavljati neku naciju, jedan narod u svetu i to nije ni malo bezazlen događaj. Velika odgovornost. Pa da, naravno. Predstavnik države. Pa da. Šta se trenutno dešava u tvom životu? Svašta. Pa stvarno, mislim, ja se bavim inače svojim privatnim poslom. Također se bavim manekenstvom. Ja nemam nikakvih aranžmana u Srbiji. Sa Srbijom nemam nikakvi dodirni tačak u manekenstvu. Jer u Srbiji je za to mene ponižavanje raditi. Pošto se bavim inače i pisanjem, ja sam inače i kolumnista za najtiražniji muški svetski časopis Esquire. U Indiji ne može da se zaradi za to, ili to ko ćeš da kažeš? Slabo se zarađuje u Srbiji? Što se tiče manekenstva? Pa da, mislim, skoro i ne zarađuje. Dobro, kako prolaze ovdje? Ovdašnji manekeni? Pa znate kako, ljudima možda je okej ono nešto da se trude da mladim koji se pojave, da se trude čisto da se pojave negde. Tako da meni to ne predstavlja nikakvu ambiciju nakon, ne znam, nakon svetskih revija, nakon španskog Fashion Weeka koji radim skoro svake godine, nakon takmičenja, nakon svetskog takmičenja. Dobro, ali ne mogu svi da idu put inostranstva ili te agencije biraju oni sami koga će? Pa ne mogu, ali svako ima svoj izbor da radi šta hoće. Ako nekom odgovara da u Srbiji radi za džabe, neku reviju sa nekog dizajnera ili eventualno ako mu odgovara da radi za neku majicu od određenog dizajnera ili eventualno za neki 20 evra koje će dobiti u raspon od 6 mjeseci, to je već stvar izbora, meni to ne odgovara i ja to ne radim. Meni je draže otići, ne znam, u Španiju poraditi tamo Fashion Week i zaraditi pare koje bi ovdje prosječno nekim zaradio za 10 godina. Dobro, lepo kada možeš. Pa nisam ni ja mogu, kažem, ali stvar izbora. Ja sam isto krenuo u Srbiji, isto krenuo sa srpskom onom agencijom. Sa majicama i kompenzacijama. Pa ne baš tako, ali meni je bila poenta čisto da ja uđem u taj posao i kad sam video kako je sve to, ja sam odlučio da taj svoj portfolio uzmem u svoje ruke i da odem u inostranstvo. I bukvalno je to bilo od vrata do vrata, kuc kuc, ja sam taj i taj odatle i odatle. Znači mora da se radi na svom imenu, na promociji sebe? Naravno da mora. Mislim, ako vi sami sebi nećete da načinite nešto bolje, onda neće niko drugi. Agencija te angažuje ili tako, ili ti sam? Da, ja imam skaute sad po cijelom svijetu. Dobro. Mislim, imam skaute za teritoriju Evrope, za teritoriju Azije, oni meni šalju castinge. Ja nemam potrebu da se pojavljujem nigde, pošto imam zaslužen svoj portfolio i sam taj kredibilitet mistera Srbije mi omogućava da ja ne moram nigde da se pojavim. Dovoljno da se pojave moje slike, moji snimci. Dosta negativno čitamo i o tvojim koleginicama i o kolegama. Naravno. Toliko je lobija, ako nisi u nekom određenom lobiju, nemate. Šta je savjet i poruka mladim tvojim kolegama koji kreću put manekenstva i tvojim putem? Pa šta god ja dao neki savjet, mislim... Ali kroz sve si to prošao. Da. Pa, savjet. Mislim, borite se da ostvarite svoje snove. Sad, ako nekome odgovara da po cenu nekih negativnih stvari dođe do svog cilja... To je na njima? Naravno. Kako će krenuti? Svako nosi svoje breme, svako nosi svoj teret. Ali je evidentno da lobi i postoje? Evidentno je, da. I ako, nažalost, nisi u njima, nemate. Jeste. Bilo manekeni, bilo pevači, uopšteno. Naravno. Modeli. Naravno. Ali, nažalost, današnja omladina je zbog 5 minuta slave u stanju da uradi bilo šta. Tako da, zbog toga ti lobijevi postoje. Da takva omladina nije, da ta naša omladina nije vaspitana u tom smeru, onda ne bi ni ti lobijevi postojali. Ali džabe su vaspitani ako ne mogu da
prolazi i ako imaju neke uslove koje moraju da ispunjavaju. Ako ne ispune, nema ih. Pa nema. Je li tako? Pa naravno. Ali opet kažem, otvoren je svet. Ne mora sad, ne znam, da se... Mišliš da u svetu toga nema? Pa slabije. Pretpostavljam da ga ima isto. Ima, ali je ne tamo kao... otvoreno. I ne kao kod nas. Nema nikakvih skrivenih namera. Tamo je sve otvoreno. Imaš određeno za to konkretno čime hoćeš da se baviš i to je to. Nema nikakvih zavučenih stvari, skrivenih stvari. Znači, svako ima svoj put čime hoće da se bavi. Kod nas je to nekako sve nekako vezano konkretno za manekenstvo. Pa čak i te starlete koje se pojavljuju i starletani, oni su ipak vezani za manekenstvo, jer oni se svi stavljaju tu poziciju kao da su manekeni. Tebe nema u šutoj štampi, nisi im zanimljiv, nemaš. Ništa ne radiš. Držim, ne znam, Esquire-a, Lepote i zdravlje i tih, malo, da kažem, kulturnih časopisa. Kad te vide obožavateljke na plaži ili u gradu, šta kažu? Priđu? Pa retko kad priđu, nisam ja nešto tim otarećen. A možda i zbog tog nekog mog stava, obično nešto kažu da imam neki nadmeni stav, pa sad i... Imaš li ga? Pa nema. To je jednostavno samo tako deluje. Dobro. Hvala ti što si bio gost jutarnjeg programa. Želim ti puno uspeha. Ti se sad ne takmičiš, to je završeno i tako? Samo se baviš sada modelingom? Da. Modelingom, pisanjem i to je to. Dobro. Želim ti puno uspeha. Također. I sve najbolje, a možda i neka knjiga bude u nekoj bliskoj budućnosti. Pa bit će, ali o tom potom kad se završi. Dobro, mislim da se opet vidimo. Pa to, naravno da. Hvala lepo. Ništa, hvala vam.